Tajanstveni vandal. Napred, Cintija! Ajde, Cintija! Alfrede! Hajde! Napred! Misliš da ćeš pobediti? Siguran sam da hoću. Grešiš. Možeš ti to! Samo tako! Požuri! Ajde još malo! Ajde, požuri! Pobedila sam! Najbolja sam! Pobedila sam! Šta je to? Cintija, jesi li dobro? Naravno. Cintija? Jesi li dobro? Daj da pogledam. Niko da ne dira moj zglob. Nikada nešto ovako nisam video. Moram da zatvorim poligon sa preponama dok ne vidimo šta se desilo. Ne smemo da rizikujemo još nezgoda. Alfrede, mora da postoji neko objašnjenje. Potpuno nova prepreka se polomila sama od sebe. Dobro, ovo je ozbiljna misterija. Znam, lukavi vandal je to sabotirao. Šta? Dobro, znači neko me vreba. Neko ko želi da spreči moju pobedu. Čekaj samo da ga dohvatim. Ovo je čudno. Nisu polomljene, čak ni prerezane. Da, izgleda kao da je drvo trulo. Vidi, raspada se kao piljevina. Kao da je od sunđera. Čudno. To nam je prvi trag. Moramo da otkrijemo odakle je drvo. To će nam možda pomoći. Dobra ideja, Kam. Izvinite, gospođo Sard, ali odakle ste nabavili drvo za prepone? Od griza? Ne mogu da shvatim, on uvek sve dobro uradi. Nešto mi kaže da bi trebalo da ga posjetimo. Hej, čekajte! Ja sam povređena! Možda bi trebalo da ideš kući i da podigneš nogu. Šta? Nema šanse! Bez mene biste mogli da upropastite celu istragu! Griz! Griz! Hej, zdravo, deco. Izvinite, nisam vas čuo. Ne zna koliko je srećan. Ne mora da sluša Cintiju. Čula sam te! Izvini na smetnji. Pitali smo se gde si tačno nabavio drvo za školske prepone. Drvo za prepone? Uzeo sam ga kod Klare. Od Klare? Da. Pomogao sam joj da zasadi neke biljke, tako da mi je dozvolila da koristim njeno staro drveće. Zanimljivo. A gde si ga stavio kad si ga doneo ovamo? Tamo? Gde je tvoja drugarica? Ona baš i nije naša drugarica. Cintija, možeš li da ustaneš samo da pogledam? Pomozi mi! Šta je to? Totalno je odvratno! Cintija, izgleda da ti je noga bolje. Ne pomeri se, Cintija. Hvala. Upravo si nam otkrila drugi trag. Očigledno bi bez mene ova istraga propala. Dobro je da sam sela tu. Znala sam da je to od velikog značaja. Čujete li taj iritirajući zvuk? Da, to je Cintija. Smešno. Meni zvuči kao flauta. I kao citra? Ćao, deco. Kako mogu da vam pomognem? Klara, kakav je to naporni zvuk flaute? Naporni? O, ne, uopšte nije naporan.
Pomaže mi dok meditiram. Ali odakle dolazi? Počelo je pre nekoliko dana u bašti. Zamislite, verovatno je to majka priroda. Majka priroda? Da, majka priroda svira. A ja je pratim. Mi smo u savršenoj harmoniji. Klara, mogu li da pogledam drveće koje si skoro sadila sa grizom? Da, božanstveno je. Čak sam mu dodala još zemlje. Samo napred, pogledajte. Hvala. Pa, deco, ili neko zajelo pre toga? Ja! To izgleda ukusno. Da, to su letnji kolačići. Prosto idu božanstveno uz sveže ceđeni sok od rotkvica. To je... divno. A mislim da me je Alfred pozvao. I meni se čini. Srećniče, to znači da tebi ostaje više. Ovo mora da je drveće koje je griz posekao. Muzika dopire odande. Pogledajte, čuje se kada duva vetar. Dolazi odande. Ne mogu da verujem da si to uradila. Hej, čekaj malo. Mogu li da pozajmim ovo na minut? Hej, moja štaka! Čudno. I jeste, to je naš treći trag. Odlično, Kamil. Samo da se dočepam sabotera. Želim da sazna pravo značenje pokajanja. Nisam siguran da ga ima. Šta? Pogledaj tragove. Drvo ima čudnu sunđerastu teksturu, ali nije vlažno. Muzičko drveće kod Klare je delovalo izjedeno iznutra. A to drveće je naš treći trag. Pa, šta je sa mojim tragom? Ta odvratna, gnjecava stvar. To je bilo dobro i moje. Da, ali šta to znači? To gnjecavo je iz istog drveta iz Klarine bašte. Treba da pogledamo to drvo ponovo. Vraćamo se nazad? Samo bez grickalica. Ne moramo da se vraćamo. Pogledat ćemo snimak muzičkog drveća ponovo. Vrlo važno. Drveće, drveće i šuma. Hej, Alfrede, stani! Zumiraj to. Bambusovo drveće. Šta je to? Stani malo. Aha, naravno. Odlično, Kamil. Pronašla si krivca. I gde nas vodiš, Alfrede? Tada! Pogledajte. Tada, šta? To je samo gomila zemlje. Velika gomila zemlje koje je slučajno leglo termita. Leglo termita? Ali nikada pre nisam imala termite u bašti. Zar nam nisi rekla da si dodala svežu zemlju? Pa, mora da su termiti bili u toj zemlji. Tako su dospeli u tvoju baštu. Pa, šta se onda desilo sa preponama? Termitima ne treba puno da se prošire. A onda su grizli dalje. I drveće koje je griz iskoristio za prepone. A ona lepljiva, grozna stvar? Proverio sam na kompjuteru. To je vrsta tečnosti koju prave termiti da bi omekšali drvo. Znači, Cynthia, bila si prekrivena termitskim klicama. Bljak! Grozno se osjećam zbog svega. Kako mogu da se rešim termita? Znam ko može da pomogne. U redu, deco, to bi bilo to. Odneću ovo leglo, odakle je došlo. Što pre, to bolje. Bleh. Dobro, sada ja i Alfred treba da završimo trku, u kojoj ću ja, naravno, pobediti. Napred! Pogledajte samo, ova prepreka je mnogo bolja od prve. Pobednik nosi sve. Napred, Alfrede!
U redu. Znači, termiti su odigrali ulogu. Samo proveravam. Termite nekada nazivaju belim mravima, iako nisu srodnici pravih mrava. Žive u leglima pod zemljom ili u oborenim stablima ili na živom drveću. Hrane se mrtvim materijama kao što su trulo lišće i piljevina, a mogu da izazovu štetu na kućicama od drveta.